Kada spavaš, spavaš u takvoj pijadžami ili spavaš u bodiju? Ili ne spavaš ništa? Spavam u spavačici. Komotna, udobna, pamučna. A samo sad ćemo kažeš sa medama, zekama i tako dalje. Ma bela, čista. Čisto bela. Pamučna, kažem ti, volim prirodne. Pa da, imam i svilene, ali pamučna. Ako ti... Čemu ti spavaš? Da li bi postojala mogućnost, prepostavljam da to ranije o tome nisi razmišljala, ako bi ti ponudili neku veliku svotu novca da bi se obnažila za muški magazin? Kakvo pitanje, ne znam šta ti je danas. Pa nisam razmišljala u tom pravcu za sad i čini mi se da to ne bih uradila ni za veliku svotu novca. Aha, dobro. Mislim da ne bih uradila to ni za veliku svotu novca, prosto svako treba da se ponaša u skladu sa svojim ubeđenjima, ja nekako mislim da je to previše intimno i da to treba da bude za 4 zida. To je zato što je Ivan ljubomoran? Ne, zaista, to je moj stav i nekako, znate, od kad sam se pojavila na sceni da sam uvek obučena pristojno i evo sad, kažem, od kad sam se udala imam više smelosti da malo se slobodnije obučem, ali opet i to je sve u nekim granicama pristojnosti.